Sam sve sam ispratila na kreaturi, legla sam neke groznice, sam me uhvatila, ceo dan mi je danas loše. Zola je prišla te poslije. Sve znam šta je, naravno, prvo me je Damiro, pa Zora, sve znam da je Darila pričala o svom ocu i o telefonu i apsolutno, znači sve od A do Š sam ispratila, samo sam žmurila i koncentrisala se. Što se tiče Dejanovog i Dalilinog odnosa, kad smo svi pričali o njihovom braku u prethodnoj sezoni, oni su to lavorski branili i pričali da mi izmišljamo, da lupamo gluposti, da smo ljubomorni na njih, da bi svako volao da ima brak kao oni. Međutim, tu se odmah videlo, kao što sam i komentarisala na intervjuu, da je to bila ljubav iz inata na neki način. Jer znaš ti, i meni mama kada je branila, onda ja još više, još više, još više. Znaš kada dete tu, znaš kako kažu, zabranjeno voće je uvek najslađe voće. I oni su to odražavali iz inata ovome, iz inata ljudima, iz inata porodici. Znamo nekoliko navrata kada je Dejan rekao da Lili napolju će ljudi pomisliti da je to istina, aludirajući naravno na porodicu, jer on se kroz odnos sa Dalilom nekako sveti porodici, sad ga najviše voli i to što se njemu dogodilo, neosporno je da se on bolesno veza za nju, bolesno je zavoleo, u ovoj situaciji mi je žao iskreno njega, jer znam kroz šta sve prolazi, znam koliko se borio za tu ljubav i ovde za stolom i nikada nije dozvolio da neko kaže ružnu reč za Dalilu, iako smo Dalila i ja imale sukob kad je ona meni spomenula Željka, ja sam njoj rekla bolje je što se ovako završilo, nego tako, kada je Dejan skočio, kantu izlupao, haos je ovdje bio, zabolile su ga njegove reči, da li ga potvrdila u stvari ono što sam ja rekla. Tiše! Pošto ja vidim da car kaže da se komentariše i to, svima je teško... A ne mislim ja, Miljana, na tebe, znam ja dobro na koga, ja mislim, zna se ko priča o kuće pet ljudi. Dobro, nebitno, ja uvek želim sve da iskomentarišem. Iskomentariš, ko ti brani? I ne mogu da kažem da mi je zanimljivo ovo, ovo je jako potresno, Milane, ne znaš više ni u koga da gledaš, ni u šta, ni kome da deliš, zato se ja ne mešam, niti idem u izolaciju, odem nešto neobavezno do cara, niti sa Dejanom, prvi dan sam pričala, rekla sam mu da od svakog zla ima veće zlo, ko zna što je to dobro, da gleda da neke majke daleko bilo ostanu i bez dece i da na nečoj nesreći se nikada ne gradi svoja sreća, ali isto tako mislim da je Dalila ušla, da će jednog dana da, kada je bude prošlo to šta se već dešava kod nje, ludilo u glavi, ludilo u mozgu, smatram da će ona potražiti Dejan, ali za to vreme karma je kučka, kako kažu, sve se vraća, sve se plaća. Dejan verovatno neće imati više iste emocije i neće nikada s poverenjem. On toliko nju voli da bi u ovom trenutku možda oprostio sve i da se dogodilo nešto. Ali tada smatram da ne bi. Car je ovako, to sam pričala na intervju, isto na neki način kao i ja, emotivno nestabilna osoba. On lako zavoli, lako se zaljubi, lako mu dosadi neki odnos. A znaš kada je najiskreniji? Jedan na jedan. Evo, sa mnom jedan na jedan, s tobom jedan, s Dalilom jedan na jedan, s Mikijem jedan na jedan, s Markom, sa Sandrom. Da, ali on je takav, on je takav, on nije muškarac. Dijametralna razlika je između Dejana i cara. Znači, u svakom smislu, kad pogledamo i kad stavimo na vagu, nemaju apsolutno, ne znam koju sličnost imaju zajedničku. Nemaju apsolutno, po mom mišljenju, nikakvu sličnost. To je to što sam ja rekao, da je Dalila uvek volila takve muškarce, to za majstore nema veze, dođu majstori kod nas kući, pa moja mama govori ovo će biti ovako, ovo će biti ovako, ovo će biti ovako, zajedno sa majstorima radije koje je moj otac bokser, tri puta prvog bivše Jugoslavije bio u boksu, moja majka... Dobro, neće se on boksovati s njima. Moja majka, hoću da ti kažem, da je moja majka uvek određivala, da je moja majka rekao ovo ovako mora da bude ovo ovako i njena reč je glavna. Ja kad pitam nešto oca, on kaže idi pitaj majku. Ja kažem tata pitam tebe, pošto znam da neće mama da mi dozvoli. Ne, dok ti, šta kaže majka, dođe, kaži mi. Tako da je uvek glavnu reč u kući vodila moja majka, što se tiče i nas i svega. Tako da mislim da je car ovo sada zabranjena ljubav, da je sve ovo njemu zabavno. Da je želeo da se bori, da je Dalila još jedna u nizu sa kojom će biti godinu, godinu i po dok se ne prezasiti. Znam i sam kakav je odnos imao sa Majom napolju, koliko je voleo, koliko je bio posvećen, pa ja sam bila u etnoselu Milane sa njima.
znam najbolje njihov odnos, ti nisi bio, ja sam sa njima bila i u sobi svakog dana i koliko je grlio i ljubio i obećavao i pre ulaska ja sam imala telefon, dva sata njima su svima oduzeli telefon, ja sam morala da se čujem još jednom sa mamom, znam da mi je rekao da zove Maju i da i kažem, da i kažem da se ništa ne sekira, da je voli i sve, onda prebrzo sa Čapričkom u vezi, sa Dalilom, ja smatram da će Dalila jednog dana da se pokaje zbog svega. Vidim Dejana i iskreno da ti kažem i ne mogu da ga gledam i ne znam šta bih mu rekla, svi smo mi najpametniji kada su druge situacije u pitanju. S druge strane, car ustaje, kaže meni je najteže, ja treba da budem monstrum ovde, ne mogu ovog dečka da gledam. Isto i Dalila se kao žena osjeća ružno jer ona je već to uradila, što ja ne podržavam, što sam rekla skrnavljenje braka. Niko od produkcije ili od tebe voditelja nisi ti došao pa da si Dalilu i cara spoji. Ili nije veliki šef došao pa rekao vi morate da budete zajedno ili ćete umreti. Ljudi sami to rade i sami naprave od svog života to što naprave, ali u tom momentu je car trebao da stane uz nju. On je u toj situaciji još labilniji nego Dejan. Jer ustane i kaže, ja znam šta ću raditi, ja ću pobeći odavde. I onda kao da ona sama, pored dva muškarca, treba da nosi taj teret. Ja Dalilu uopšte ne opravdavam. Ne mogu ni da je osuđujem, Bog nisam da sudim. Ne sviđa mi se taj njen postupak, nisam očekivala to od nje. Razočaralo me je celokupno to njeno predstavljanje veze, to što se braka, da, veze pa braka. I sve to je ono pomirenje naglo sa Aleksandrom Subotić. Meni je uvek sve bilo jasno. Ali isto tako da se preko njenih leđa Dejan uste neće da komentariše. Dobro, ja njega razumem. Neće ništa ružno da kaže za nju iz razloga što je voli. Car ustaje na svoju vodenicu priču. Ja sam najgori, ja ovo, ja ono. A šta je sve ona u tome? Ona je najgori u svemu tome. Jedan na jedan, iskreno. Meni se ovdje dignu živci. Dignem se tu ko na katedri. Ja nikad nisam pričao ono što neko želi čuti. Dobro, šta je sad Mirjana rekla pogrešno? Ja se iznesem. Ja sam rekla da si trebao da staneš iza Dalilu. Jer ako ti kukaš, a ona je u tim većim problemima. Znači ja smatram da su Dejan i Dalila ovdje u najvećim problemima. Carja, ne možeš ti nikada da se poistoveti tuga njena i tuga njegova sa tvojom mukom trenutno. Ali oni kad su sami, on izgleda kao da je uz nju. Razumem, ali ovdje ona sedi ovako, Dejan ustaje i kaže ja neću ništa da komentarišem i to ja njega u potpunosti razumem. Evo, sva sam se naježila. Milane, nikada se u životu nisam sladila tu ljudi. A šta sam rekao, isto tako da ga razumem? Rekao si, ja ću da polupam sve ovde, meni je najlakše da izađem odavde, žao mi je ovog dečka, ne mogu ovog dečka da pogledam, a ona ispada monstrum jer ne želi da ga gleda, ne želi, razumeš da li o čemu pričam? Ne želi da ga gleda, ne želi da mu prilazi, ti se ljutiš ako mu priđe, malo preteraš. Opće nisam to rekao. Kompresiju, ja ništa tako nisam rekao. Malo pre, da, rekao je tako, jel rekao tako da li? Tako je rekao, da će otići. Da će otići odavde, malo pre tera da priđe Dejanu, onda kad priđe Dejanu, on se ljuti zašto mu je prišla. Četiri dana, tu priča, kada sam u studentskom domu s ovim kipima. On, bar kao taj skamel muškarac, treba da stane i da svu krivicu prebaci i na sebe. I razumeš šta hoću da ti kažem, šta sam očekivala od njega. On ti je emotivno nestabilan, lako zaljubljen. Proći će ga sve to, proći će ga ta euforija, onda će ti reći sve i svašta što ti nećeš moći da istolerišeš, pobacat će, razumeš, jer u svakom odnosu takav bio. I onda ćeš na kraju ti da budeš jebena stranka, Dejan će biti tu i to je to. Ja mislim da će ovaj reality da se završi tako što će Dalila i Dejan ruku pod ruku odavde i to je to. Hvala ti, Miljana. Kakav car, kakav budalaštini ljubosti. Ako kažem opet Dejan...